I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovaj video Raja nije nikakva specijalna, nije gameplay, nego samo jedan mali isječak iz Fortnite gameplaya, iz Zone Warsa. Danas sam igrao Zone Wars i slučajno malo snajpa. I takav sam jedan dobar snipe kill radio, ja sam rekao sam sebi, ja moram obaviti video. Nije ništa puno specijalno, ali quick shot neki, ne znam nija šta je bilo, potrefilo se kill i morao sam obaciti. I da, naravno, Raja, da vam se zahvalim za 60 subscribera, niste normalni. Znači, ono nije normalno. U ponedjeljak sam imao, to je prije 4 dana, imao sam 19 subscribera. Sad je petak, imam 60. Onaj video za giveaway se podržao nenormalno. Puno vam ljudi hvala na to. Znači, nenormalno, 37 komentara, 37 lajkova. Preko 115 pregleda. Znači, ludnica, niste normalni. Boga mi niste normalni. Eto, Raja, želim samo da vas se zahvalim puno na tome, idemo još uđe, idemo još jače, uskoro ide novi giveaway, najvjerojatnije bit će dva dobitnika, bit će malkice manje nagrade, ali zato ću izvući dva dobitnika, ubrzo ćemo o tome da popričamo, da vam sve objasnim kako šta treba. Raja, u opisu videa imate link Instagram profila koji je vezan samo za YouTube, tako da Raja, zamolio bi vas da to zapratite i tamo ću vas obavještavati kada će koji video izaći, kad će biti giveaway, live stream, tako to slično. Raja, uživajte u ovome kratkom djeliću videa. Pozdrav.